Đaci putnici opštine Žitište od početka drugog polugodišta našli su se u velikoj nedoumici. Naime, autoprevoznik Banat Trans koji je prevozio putnike odnosno đake opštine Žitište od polovine januara dobio je konkurenciju. Eko Trend pod pokroviteljstvom opštine Žitište počeo je sa prevozom putnika i podelio đačke mesečne karte đacima koji su na njihovom spisku putnika iz ove opštine do Zrenjanina. I sve to tako i ne bi bilo loše da postoji koji polazak za Zrenjanin i povratak iz Zrenjanina više, a ne samo po dva pre i popodne. Pa tako deca koja ne stignu da se vrate sa đačkim prevozom Ekotrendu u 14 sati 10 minuta iz Zrenjanina, moraju da sačekaju onaj u 20 časova, što je malo mnogo pogotovo u ovom zimskom periodu. Revoltirani roditelji zvali su našu kuću i tražili novinarsku pomoć oko razrešenja ove dileme, navodeći i sledeće: Neki od džaka uzeli su dali igrom slučaja ili kako već mesečne karte oba prevoznika, ne razmišljajući da će ipak to morati na kraju neko da plati. Džaci, roditelji, opština žitište ili će trošak snositi Banat Trans. Za sada neki konkretan odgovor nismo dobili, a džaci se nekako snalaze. Kraje januara se bliži, a pitanje logičko koje se nameće je šta će biti od februara i kojem carstvu autoprevozniku da se đaci priklone, pa da bude dobro svima i na opšte zadovoljstvo. Naša novinarska kuća potražila je odgovor od prevoznika Ekotrend, koji je rekao da će u narednih nekoliko dana istupiti sa jasnim informacijama i rešenjem nastalih problema.